Dobar dan, dobar dan, srećan rad. Moje omiljene strunjače, da. Ovde sam imao dosta muka, naravno, zahvaljujući sebi, jer sam zapustio stvari, imao sam dosta veliki problem sa diskus hernijom. I došao sam na preporuku moje ćerke koja je profesionalni sportista i stvarno, ne da nisam pogrešio, nego sam pogodio. Zahvaljujući ovim zaista stručnim, izuzetno ljubaznim ljudima, ja sam, eto, posle 2,5 meseca uspio sebe da ponovo vratim i da budem funkcionalan za posao koji zahteva dosta napora i svega. Ovde, ja čujem ovaj divni čekić koji je razbio se. I imao sam zaista veliki problem i sa desnom nogom koja je gotovo bila neupotrebljiva. Ali eto, posle 2,5 meseca, ponovo ponavljam, zahvaljujući profesionalnosti, stručnosti i ljubaznosti ovih ljudi, a i eto, moje upornosti, što je najmanje što sam mogao da učinim, pošto sam sebi ovo priredio, ja sam ponovo potpuno spreman za svoj posao i zato hvala Fizionovi.